Veliki požar koji je izbio diskoteci u gradu Kočani u Severnoj Makedoniji dalje je prava misterija, jer nikome nije jasno kako je izvesna diskoteka uopšte radila. Iz sata u sat stižu informacije o nastradalima i povređenima. Klub u kome se desila velika nesreća, po rečima sugrađana, nije baš bio sagrađen za mesto koje može da primi toliko ljudi. A i sam izgled građevine ljudima izaziva jezu kada vide šipke na prozorima. Prozori su bili zacementirani sa šipkama. Postojao je samo jedan ulaz, rekao je izvor sa lica mesta za Hype televiziju. Međutim, sve više onih koji po društvenim mrežama iznose nove informacije. Jedan od komentara glasi: imala su još jedna vrata, ali gazda kluba je zatvorio sa gips kartonom kako ne bi plaćao više obezbeđenja, i to zato što su ta vrata bila sa druge strane. Mrežama se dele snimci ove tragične noći, a sada se pojavio i novi izlizak gde se jasno vidi kako vatra kreće da guta sve pred sobom. U jednom trenutku je neko povikao: izlazite svi brzo, brzo, brzo. Tada je krenuo haos.